Preko komadnog namještaja na dom glavnog ruga. Mole se građani da ne izlaze. Majko, košta ples. Baš je košta ples. I šta ste rešili? Pa, mislim da ovoga puta imam dobar predosjećaj. Evo ovako, ulažem 500 kuna. 500? Bravo. To sam ja čuvala za ove džakove, za cement, za ulaz, u skloništa, ali bolje vama da tako. Bolje mene, naravno, mislim, ovdje smo glasili. Dakle, šta prognozirate? Batajnica. Ja nisam se tim, bravo. Vrlo dobar predosećaj. Kako se, ja nisam se. Ja. Brži odgovor nismo mogli da dobijem. Toliko sam ja nervozna. Jel te? Što sam nervozna, evo uopšte mi se... I ne idemo mi se u sklonište, ne žuri mi se u sklonište. Evo, kako bi mi mogli to ovako brže da doznamo, da saznamo? Bez brige, imam ja tranzistor. Oni nikad ne greše. Ovo je vaše ime. Možemo žuriti, molim. Da čujemo? Da čujemo. E pa da čujemo. Da čujemo. Dragi slušalci, ovaj, upravo je gađana Batajnica. A Paja, zvani vas, upravo se sprema da bude uštena od strane generalnih učesnika klađenja. Gotovo. Gdje li bre? Nemojte, ovo je greška, ovo je zavar, stani! Stani! Nemoj dolazi! Вот такая жизнь. Да знаете русский, знали бы, что это значит. Живели! Душу мне узела, проклята Жизела, зашивай мне дела, да то где Жизела.